Goce, jedan jako emotivan dan. Ispravit ću se, reći ću, za vas su ovi dani posebno emotivni. Održali ste pomen pre samo 2 dana, sada otkrivate i spomenik, vidite da ste još natečeni. Da suze i posle toliko godina su prisutne različite emocije, je li tako? Pa naravno, mislim ovo je stvarno jedan dan koji mislim najbolji za mene, bar do sada. Ovo što je danas bilo, to je strašno. Mislim, meni je, ne znam kako da, ostala sam bez reči. Videla sam vaše suze kada ste skinuli plaščice sa spomenika. Kako ste se osjećali kada ste ga ugledali? Ovo je prvi put da ste ga vidjeli? Prvi put. Pa kao da sam se srela ponovo sa njim, eto. On je tu uvijek sa mnom, ali ovo je baš poseban trenutak. To sam žela i da vas pitam, da li je i koliko autentično? Urađen je super. Ja mislim da bolje ne može da se uradi. Ova mlada vajarka svaka je čast. Uradila je onako kako je on stvarno bio najbolji do sada. I ovaj u Leskovcu nije loš i u Pečenjevcu, ali ovo je nešto fantastično. Upravo sam i to žela da vas pitam da uporedite te koji su do sada izašli sa ovim i koliko je ovaj u stvari najemotivniji zato što je ovo centar te emocije koju nam je proizvodio uopšte to. Pa posebno mi je drago, prvo spomenik je urađen super. Drugo što je na mestu u Skadarliji. Pa Skadarliji je bila druga kuća moga muža. Prema tome vratio se kući na neki način. Goco, imate danas ovih dana i mnogo razloga za brigu, pored ovih emotivnih dana. Čuli smo za situaciju koja se dogodila sa Banetom Obradovićem, pa želim da mi ispričate i kažete sa kakvim problemima ste se susreli. Znate šta, danas uopšte ne želim da pričam o tome, ovo je danas nešto posebno i ne želim uopšte da se naruši ova atmosfera, verujte mi. Ja ono što sam rekla sam i to uopšte ne želim više da ponavljam. Ja sam samo htela da se sazna istina i to je to. Ali preduzet ćete pravne korake? Ne znam, vidjet ćemo šta će biti. Javio neko posle godišnjice? Molim? Je li vam se javio neko posle godišnjice? Niko.